kišilo, ko sa mnom da je čitav svijet zaboravljen. Poslušala je Vanu, dala joj par savjeta i za sad je super. Isti tren i život svoj si listao i zvijezde su svjetlucale, život moj. A onda si me ljubio ko ptice što su kucale na prozor tvoj. Ja slavim večeras dan ljubavi tvoje. U kući za ptice, u kući za dvoje. Ja slavim večeras za ptice, u kući za dvoje. Ja slavim večeras dan ljubavi tvoje, u kući za ptice, kući za dvoje, u kući za dvoje. Dignit će se, Lu. Hoće? Hoće. Sad je zadnje. Hoće. Evo. Roko!